Zato svest se budi, slobodu nudi. Svuda mi stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je svud, nemamo kud, ako nama je ključba za sve. Zahvaljujući svojim nadljudskim naporima, naslednici legendarnih sedam vojnika svetlosti su konačno pobedili Lorda Nenea. Shu i njegovi prijatelji uspeli su da vrate mir svetu. Deca koju je Lord Nene zarobio kako bi ih koristio zarad svoje moći, bezbedno su oslobođena sa Galeona i vraćena svojim porodicama. Reč se brzo proširila o tome da je duga i užasna borba privedena kraju i svi su se radovali. Samo sam nešto razmišljao. Čudno je, pitam se da li smo stvarno pobedili Lorda Nenea. Da, znam. Teško je poverovati da smo stvarno uspeli, zar ne? Hodajte podignute glave. Treba da smo ponosni. Triumfalni povratak. Živeli iz Džibrala i zemlje koje su sa njima bile u savezu protiv Lorda Nenea, doputovali su u grad Logike. Tamo su proslavili svoju pobedu nad silama zla. Živeli, živeli! Pobedili smo! Nevjerovatno! Eno ih! Zašto ste me terali toliko da čekam? Dobrodošli, drugari! Komrade! Uspeo si, Shu. Pobedio si Lorda Nenea. Ceo svet ti duguje. Hvala ti, Konrade! A šta sam ja? Niko i ništa! Hajde, Legolase. Stvarno smo uspeli, zar ne? Naravno da jesmo! Pogledajte! Uverite se sami. Pogledajte mir i radost koje ste doneli ovom svetu. Bravo! Koliko ljudi! Sinan, ne mogu da verujem da su došli samo zbog nas. Zašto da ne? Pa vi ste heroji koji su spasili sve na svetu. A pošto sam ja bio vaš šef, i ja sam pomogao da se svi spasu. Da, tako je, osim što nije. Prijatelji, večeras grad u vašu čast priprema veliki banket. Vreme je da se opustite i uživate. Opustit ću se ja, ali moj stomak neće. A ja sam super gladna. I ja. O, blesava deco, ništa se niste izmenili. Znali smo da ste gladni. Super, konačno. Ako želite, pođite sa mnom do velike sale za prijeme. Hej, čekajte malo. Da li znate gde je Zola nestala? Nemam pojma, nisam čak ni primetila da je otišla. U redu je, Zola je rekla da mora da nas napusti na trenutak dva da se pobrine za nešto. Ali je htela da se lepo provedete na zabavi. Ali ne shvatam. Znate vi našu Zolu, samo joj treba da bude malo sama. Nije tip osobe koja uživa u ovakvoj vrsti zvaničnih proslava. Hoćete li da jedete ili ne? Hoćemo da jedemo! A sada neka počne ceremonija dodele ordenja. Mm.
I kako smo pokazali u prethodna dva sata, svi ste vi istinski heroji. Sada jačanje vojske treba da bude naš prvi prioritet. Doneo sam neke table i grafikone da bolje objasnim svoje ideje. Dokle će ovo da se nastavi uopšte? Stvarno, više ne pričaju sa nama, ne moramo ni da budemo ovde. Kao što vidite... To nisam bila ja, naravno. Tabela raspodela sredstava treba da bude određena sa nekoliko kriterijuma. Važnost odbrane. Trebalo je da vidiš svoju facu. Čuti! Dobro izgledaju u sivoj boji. Mogu više da istražim? Kako bilo šta može da bude ovoliko dosadno? Dobro, sljedeći je na redu kralja Marao sa svojim četvoročasovnim govorom zahvalnosti. Dosta je bilo, odlazim! Maru, Maro! Mrdaj! Šta se? Hej! Ne, molim te, pusti me, ne shvataš šta mi radite ovde! Vrati se na svoje mesto odmah! Radi mi se bolje sa Lordom! Uhvatite ga! Generale, moj izveštaj, snage okupljene protiv Velekraljevstva su sve jače. Za to vreme, podstaknute porazom Lorda Nenea, snage Velekraljevstva su u bekstvu ili dezertiraju. Šta da radimo, generale? Naše buduće delovanje je jasno. Odlazimo iz Velekraljevstva. Ali, generale... Dosta. Doneo sam odluku. Da, generale. Razvedri se! I dalje si heroj, Maru Maro! Hvala, ali to što pokušavaš da me raspoložiš me samo podsjeća na to kako se loše osjećam. Čekajte, gde je Džiro? Džiro, nisam ni primetila da je otišao. Da, uđite! Izvinite što se ceremonija toliko odužila, ali hrana je sada spremna. Da! Ne mogu tamo da se vratim posle svega onoga, Maro. Mora da sam najveća sramota koja se ikad dogodila plemenu Devi. Ma ne brini o tome, momče. Svi imaju takav dan ponekada. Maro? Htela sam nešto da pitam. Šta rade oni ljudi tamo? Oni napolju. O, oni se spremaju da krenu na vojsku Velekraljevstva. Vojsku? Tako je. Bojim se da je ova bitka daleko od gotove. Lord Nene je poražen, ali trupe Velekraljevstva su i dalje tu. Uskoro će biti istorija! Nemaju nikakve šanse! Vojska Velekraljevstva nam više nije pretnja. Oni nisu ništa bez Nenea. Da, ja se slažem i sumnjam da će ovo trajati duže od dana. Da nazdravimo za pobedu! Zar vam ne izgleda da su previše samouvereni? Pa da, izgleda! Znamo da ste dali sve od sebe da pobedite Lorda Nenea. Ali sad moramo da uradimo sve što možemo da završimo i ovo poglavlje borbe. Šta mi treba da uradimo? Ma sedite ovde i uživajte, samo se opustite! O, Džiro, tu si! Šta se... Dakle, tu je. Tako je, jedite slobodno, nemojte da se stidite. Napunite lepo te vaše stomake, zaslužili ste, heroji naši mladi. Jesi li dobro, Džiro?
U redu sam. A gde si pošao? Samo da izađe malo na vazduh. Pazi da i tebe ne potopu u fontani. Jedničak, ne izgleda baš najbolje. Mislila sam da će pobeda nad neneom da ga dobrovoljim. Pitam se šta nije u redu. Hej, šta se ovde događa? Ništa od ovoga niste ni pipnuli. Ja sam sita. Ne mogu više da jedem. Da. Nešto nije u redu, devojke? Ne, ništa. Ovi tragovi, napravio ih je mač. Znala sam. To je jako neobičan zahtev. Sa našom mrežom doušnika velike su šanse da ćemo ga izvršiti, ali će nam biti potrebno mnogo vremena, kao i zavidna suma novca. Novac nije problem. Ali bojim se da nemamo mnogo vremena na raspolaganju. Da, razumem. Prihvatamo posao. Računam na vas. Neće biti tako lako. Baš tamo! Ko si ti? Pokaži se odmah! Pa, dobroveče, generale Logi. Još hamburgera. Dobro, još samo 10. Džiro? Sklonite tu čokoladnu tortu, od mene nema dovoljno vila. Nestao je. Zašto si budan u ovo doba? Naše selo je bilo na brdu. Imao sam običaj da se išunjam napolje noću i posmatram zvezde. Izgledale su tako svetlo. Šta te muči, Džiro? Kluki je zabrinuta za tebe, znaš? Misli da ima nešto što nam ne govoriš. Slušaj. Ha? Uspeli smo, jel tako? Pobedili smo Lorda Nenea, zar ne? Šta to treba da znači? O čemu pričaš? Naravno da jesmo. Sve ovo vreme sam putovao samo sa jednim ciljem. Da pobedim Nenea. Ali sada ja ne osjećam ništa. Mislio sam da će me pobeda usrećiti. Mislio sam da ću osjećati zadovoljstvo. Ali nigde ga nema. Osim toga, šta sada? Nemam pojma šta bi sada trebalo da radim. Jednostavno, ne znam. Nekako smo u istom sosu. A? Drago mi je da smo pobedili Nenea, ali osjećaj je čudan. To da smo pobedili mi izgleda kao san. U jednu stvar sam siguran, i dalje u svetu ima puno zla. Ljudima je potreban zaštitnik. Ja to nikada neću prestati da budem. Tebi je tako lako, Šu. Delfinium. Znači, ipak si to bila ti. A pošto si me sada napala, verujem da si sve vreme bila ljubimac Lorda Nenea, jel tako? Pametan si, generale Logi, ali ti to neće mnogo pomoći. Izgleda da je ostalo da ti kažem samo još jednu stvar. Poslednju koju ćeš ikada čuti. Nateraću te da platiš za izdaju Lorda Nenea. Da, pa taj kukavički pokušaj da me napadneš dok spavam nije baš uspeo i šta ćemo sad?
Uskoro ćemo se ponovo sresti, generale. Da, hoćemo. Generale, šta se dogodilo ovde? Puno. Delfinium je upravo pokušala da me ubije. Šta je uradila? Pronaći ću je odmah. Nemoj da se mučiš. Rekao bih da je već otišla sa ovog broda. Peti odred, šesti odred, mirno! Maru? Dobro jutro, Maru, Maro. Šta radiš? Vi momci trenirate. U stvari, kada ostali stignu, krećemo u napad. Ovaj posao mi baš ne da ni da odmorim na sekund. Nadam se da te riba neće pomešati sa mamcima. To! Uhvatio sam jednu, Maru Maro! Ne izgleda kao da planira uskoro da stane. Da, hoćemo li mi zauvijek biti zarobljeni ovdje? Mora da postoji nešto što mi možemo da uradimo, ali ne znam šta. Da, upravo si. Uvek smo imali Zolu da nam kaže šta da radimo. Kada malo bolje razmislim, Zola se još nije vratila. Kupite sveže jabuke, kupite jabuke, izvolite, lepe jabuke. Šta je bilo? Konrade, već odlaziš. Tako je, dužnost zove. Čuvajte se, molim vas. I molim vas, prenesite Zoli moje pozdrave. Hoćemo, hvala vam na svem. I ti se čuvaj. Kad bih znala. Izgleda da i nema potrebe da ostanemo ovde. Možda bi trebalo da svako krene svojoj kući. A? Šta? Da li je stvarno gotovo? Sve naše avanture, zajednička putovanja, sve gotovo? Pa, jesmo li gotovi ili ne? Ma daj, Šu, da li stvarno moraš da pitaš? Zašto? Nema potrebe da ostanemo zajedno. Postigli smo naš cilj. Nene je prošlost. Ali... Dobro, razumem. To je to. Ovo je stvarno s Bogom. Čekajte samo malo. Ne mora da bude ovako. Znam da se širom sveta nalazi puno ljudi kojima je potrebna naša pomoć. Slušaj, Šu, plemenito je da želiš da pomogneš, ali kako misliš da izvedeš taj svoj veliki plan? Pa, ne znam još, ali smislit ćemo već nešto. Ako se svi udružimo. Daj, šta možemo da uradimo bez Zole, Šu? Znaš da sam u pravu. Samo pogledaj proteklih nekoliko dana. Bez nje smo beskorisni. Ne, to nije tačno.
Slušaj, zaboravi. Ne želim da učestvujem u tvojoj herojskoj igri. Šta si rekao? Šu, šta to radiš? Prekini! Džiro? Ništa me više ne vezuje. Nemam dom kome bih mogao da se vratim. Mogu da idem bilo gde. Da li to znači da ostaješ ili ideš, ha? Pošao si negde, Džiro. Vratila si se! Dobro je da si spreman. A šta je sa ostalima? Jeste li vi spremni? Maru? Ako ste se odmorili, vreme je da krenemo. Ali, zar nije sve gotovo? Ko je to ikada rekao? I dalje ima stvari koje treba završiti. Reci nam šta treba da uradimo. Saznaćete usput. Ali saznaćemo na putu do čega? Do zapečaćene zemlje. Obojica pojačali svoje moći. Da! Dakle, čemu će nam služiti sve ove nove moći? Vidjet ćete. Učinit ću sve za tebe, ja za tobom krenut ću gde zatreba od mene ti. Nećeš bolj druga imati. Nećeš bolje druga imati. Nećeš bolje druga imati. Sljedeći put u plavom zmaju. Razmojte se! Ostavi misiju na kojoj si sada po strani. Dodaj moći vaših senki mojim. Pridruži mi se, Logi, da otkriješ šta je prava moć senke. Sigurna sam da te zanima. Novo naređenje. Zarobite jednog od gospodara senki.